iz Popovića kod Ralje. Kada ste stigli u Palanku? Pa jutro su oko 6 sati. Šta planirate da kupite? Pa evo kupio za prikolicu, pokretač i onda ko ova sitne delove, onda za berač gledam da kupim opet što kaže neke lančanike i tako to. Kakve su cene? Pa cene su solidne. Solidne cene, malo gledamo negdje malo jeftinije, negdje što kaže ono manje, ali dobro je, zadovoljni smo svemu i tako da. Jel dolazite svako 15? Pa svako 15, da. Evo danas i praznik. Pa i praznik, evo ja sam samo došao tako da malo kupimo neke sitnice i tako. Kad se vraćate kuće? Pa evo za jedno sat vremena. Iz Aranđelovca. Kad ste stigli u Palanku? Pa ima jedno sat, dva. Ste pozarili nešto? Nešto, neko vremena. Po kojoj ceni? No, nije skup, 1000 dinara, 1200. Planirate još nešto da kupite? Ne, jednu pljeskavicu izbrao. I nazad? Iz sela Dolovo kod Pančeva. Kada ste stigli u Palanku? Pa evo jutro, ajde Joka dođe vam. Šta planirate da kupite? A ništa malo tu oko poljoprivrede i ništa posebno. Evo došli ste iako je praznik? Da. Odvojili ste vreme? Odvojio, pa za ovaj vaš uvijek se nađe malo vremena. Izazanje. Kupujete nešto danas? Pa neke sitne stvari. Evo došli ste iako je praznik, da vidite šta ima, tako? Pa da, malo lepo vreme i tako, da iskoristimo priliku da vidimo u našem gradu šta ima novo. Jel kupite obično nešto? Pa uvek kupi se nešto, nađe se. Vi gospodine, odakle ste? Selo Vojska kod Svilanjca. Kada ste vi stigli iz Vojske? Jutros u 8. Šta se ima kupiti ovdje u Palanci? Nema šta nema, ptice, mleko, ba to. Jeste vi nešto pazarili? Da, sitne stvari, šrafovi za traktori. Kada se vraćate za Vojsku? Pa oko 1. Pre toga pojedete, obavezno, pod obavezno.